Ljubitelji rukometa u nedelju će biti u prilici da uživaju u majstorijama mladih rukometaša iz šest klubova iz Srbije, koji će se ujedno boriti za naslov najbolje ekipe u okviru turnira Raška 2023. Učešće su potvrdile pionirske i kadetske selekcije Novog Pazara, Goča, Sloge, Jastrepca, Topličanina kao i domaćina. Nakon završene sezone u drugoj rukometnoj ligi Zapad, napravili smo jedan radni sastanak sa upravom našeg kluba i došli smo do zaključka da 4. juna od 10 časova organizujemo jedan prijateljski rukometni turnir Raška 2023. Biće preko 100 učesnika, ovom prilikom bi pozdravio naše goste, to su da kažem i naše komšije i klubovi sa kojima dugo godina sarađujemo. Tu je Sloga iz Kraljeva, tu je Novi Pazar, tu je Kuršumlija, Topličanin i Jastrebac iz Blaca, naš dugogodišnji golman Stefan Jovanović, obećao nam je čak i dve selekcije da dovede. Tako da ovom prilikom pozivam sve ljubitelje sporta i naravno prevashodno rukomet da u nedelju od 10 do 12 časova prisustvuju našem turniru. Prvo će biti odigran turnir za mini rukomet, obeležit ćemo teren krep trakama kako se to i radi, imamo posebne golove za mini rukomet, igraće se na dva odvojena terena, a posle toga od 12 do 15 časova biće veliki rukomet, za sve učesnike su obezbeđene diplome, male nagrade, medaljice i pehrovi naravno za prva tri mesta. Naravno moram i da pohvalim naše sponzore, to su opština Raška naravno na prvom mestu, Rock Cafe Raška, Cafe V i KNP, Mladen Zečević Funkov Band, Trgovina Sunce i naravno Dušanov Konak. Pioniri će se takmičiti u mini rukometu 2x7 minuta, dok će kadeti igrati 2x10. Što se tiče pravila samih mini rukometa, igra se 2 poluvremena po 7 minuta i bit će jedno poluvreme od 1 minut, čisto da deca, mi smo nabavili i osveženje za sve učesnike, voda, sokići, sve to što ide propratno. Oni će igrati 2x7 minuta sa pauzama, igra se u isto vreme, imat ćemo sudije, imat ćemo zapisničare, merioce vremena, da kažem sve će proći u najboljem redu, to sigurno. Što se tiče kadeta, igra se klasično 2x10 minuta, onda u finalu bit će 2x15 minuta, oni će kadeti će čak imati i pravo i na po jedan timeout u toku meča, tako da mislim da bi to bilo to. Interesantno je da neće biti pobednika kod pionira. Jeste, naravno, pa cilj je toga da se, da kažem, deca i druži, da se igraju i mislim i ja kad budem sudiju, moji drugari, neću gledati da li je neko zgazio liniju, da li je bilo nekih ključenja baš za 2 minuta i tako to bitno je da se deca igraju i naravno da postignu što više golova, što jeste cilj, da se deca druže i socijalizuju. Još jednom da ponovimo, turnir u nedelju. Da, u nedelju od 10 časova izvolite u sportskoj hali u Raški, bit će svečano otvaranje turnira, ko voli da kažem i mlađe i starije može da dođe, od 10 do 12 časova će biti mini rukomet, od 12 do 15 časova će biti kadeti veliki rukomet i naravno u 15 časova proglasit ćemo pobednike turnira i podijeliti diplome, nagrade i pehrove. Otvaranje turnira planirano je za 10 časova, prvo će na teren pioniri, dok je dodela medalja i proglašenje pobednika planirano za 15 časova.